Na velelepno imanje u Šimanovcima uselila se velika ljubav Miljane Kulić, Lazar Čolić Zola, koja je šokirao otkrićem da se pred sam ulazak čuo sa njenom majkom Marijom i da su zakopali ratne sekire. Miljanu je ova informacija veoma obradovala, posebno jer je mogla da čuje u kakvom zdravstvenom stanju su joj roditelji, ali i činjenica da su njeni roditelji na neki način prihvatili njenu odluku da bude sa Zolom. Kako bismo saznali da li je ovo istina, mi smo stupili u kontakt sa Marijom, a ona je otkrila sve detalje poziva nje i Čolića, te se dotakla i učešća svoje ćerke u Zadruzi 5. On je mene pozvao, ja nisam osoba koja se ne javlja na telefon ili spušta slušalicu bilo kome. Bio je kulturan, on mene nikada nije zvao, ali sinoć kada me pozvao ja sam se iznenadila, nisam očekivala poziv. Obradovalo me je samo što je prvi put uradio nešto za Miljanu. Znam da bi njoj mnogo značilo da čuje da se on čuo sa mnom i da joj prenese da smo mi dobro. Za razliku do sada, gde apsolutno nikad ništa nije uradio, niti je pozvao nas da pita kako smo, sada je pozvao da bi njoj uneo informacije. Meni je u cilju da ona, kada je već ušla, bude tamo do kraja. Rekla sam mu da ovoga puta bude uz nju, da ne bude nezahvalan kao ranije, neka se drže zajedno i neka budu zajedno protiv drugih. To su moje reči, otkriva Marija pa nastavlja. Ja nisam bila za to da ona uđe ove sezone, međutim ona je ipak otišla. Šta i kako će biti sa njima, to sada zavisi od njega. Kako će on da se postavi prema njoj, pa ću takva biti i ja prema njemu. Po zasluzi. Ako bude bio dobar i olakša Miljani boravak u realitiju, onda je okej. Ali ako bude bilo po starom, onda ćemo po starom. I još gore nego do sada. Ipak, kako kaže, nije promijenila ploču, te i dalje stoji pri svom pređašnjem stavu kada je Zola u pitanju. Ja sam bolesna žena i više nemam snage da se borim sa Miljanom i da je neke stvari dokazujem, koje su svim normalnim ljudima jasne i očigledne. Pošto je ona tako izabrala da budu sa njim, ja ne mogu da je stavljam so na ranu i da budem protiv nje, pa da ona na kraju opet pobegne. Ko hoće, on može da se promeni. Čisto sumnjam da će doći do Zoline promene i prema njoj i prema životu uopšte, jer ja sam protiv poroka koje on ima. Tako da vidjet ćemo kako će biti u ovoj sezoni, pa ćemo nastaviti u pozitivnom ili u negativnom kontekstu. Priča Marija pa se osvrnula i na Miljanine suze. Miljani je milo, njoj je drago, njena želja je bila da mi njega prihvatimo. Ne mogu ja da prihvatim nešto što je neprihvatljivo, ali neću da je otežavam. Neću da pričam loše protiv njega. Marija se dotakla i sinoćne svađe između svoje ćerke i Čolića. To je njena stvar, ona koji je u stanju da prelazi preko takvih stvari, opet ja sam Marija, a ona je Miljana. Ne mogu ja da budem u njenoj glavi i da je učim da li će da pređe preko prevare ili neće. Ona već 28 godina ima. On priča da nije bio sa njom, za mene je to isto, što je posle ponovo bio sa njom. Ja preko takvih stvari ne bih prešla, pogotovo da bude sa najgorim devojkama sumnjivog morala. Što kaže ona, može i da se navuče i infekcije i sve i svašta, ali i njena stvar je što je preko toga prešla, šta će i kako će u svom životu. Nije više ona mala da ja zastupam njene stavove i non stop sugerišem i pričam jedno, a ona da radi drugo. Samo navlačim sebi bolest i nervozu, rekla je ona, pa je za kraj otkrila da se sprema za operaciju. Nisam htjela da mu kažem da u utorak idem na operaciju štitne žlezde. Nisam htjela da kažem ni njemu, ni njoj. Da joj ne bi preneo i da se ona ne bi sekirala. Nego ću joj javiti kada budemo imale poziv i kada se sve to bude, Bogu hvala, završilo. Neću da je sekiram, jer znate kako je ona. Nego neka se završi sve kako treba, pa će joj onda reći, zaključuje Marija.